podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstanovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam brao. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa. To? O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šance. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes? I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo. Ukrali su mi krofnu. O
Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno. Eci, peci, pestici, mali. Ej! O, sirovi krompir. To je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga ližem. Jane, prijatno. Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ako ovdje niste da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moj zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, Bože, to su ostrige. A ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je.
Oh yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci, super, bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Da, odlična priča. Oho. Zdravo, druže. Zvaću te Rex. Jadne, ove stare kuće su jako loše. Jadne životinje, baš im je loše ovdje. Toliko su slatke. O, Quentin, hajde da im napravimo nove cool kućice. Evo dasaka, uzet ću još malo i još. Super, samo par minuta i napravit ću od njih savršene zidove sa krovom. Da, tako je. Svaka mi čast. O, ups. Hvala, prijatelju, u redu sam. Aga, Quentine, ti si pravi majstor. Da, svaka nam čast. Baci kocku, Mandy. Da li si srećan, drugaru? Dalje, najzanimljivije. Vreme je da ofarbamo ove kuće i napravimo sjajan dizajn. Jo, gdje je farba? Do đavola. O, imaš rezervnu? Super, hvala, druže. Tako je, sad će farbe biti dovoljno za celu kuću. Da, i ovdje malo. To je to, jel ti se sviđa? Da, i meni puno. Wendy, kako si ti? Odlično. I ja ću obojiti kuću za mačku. Samo što će moja kuća biti roze. Sigurna sam da će moje maci to jako svidjeti. Umorila sam se. Tačno! Mogu jednostavno preliti kuću farbom. To je genijalno. Eto, završila sam. Wow, kako si brza, sjajno. Jao, prosula sam kolu, prokletstvo. O, hvala, druže, ti si kralj. Sad ću brzo sve obrisati. Odlično. O, ova krpa je tako lepa. Mogu da ukrasim krov sa njom. Da, žuta boja savršeno se slaže sa ljubičastom. Eto, za malo nisam pao. Šta misliš, Rex? Usput na krovu možemo i sunčati se. Sjajna ideja, Quentine. Meni i mački se sviđa. O, ovi jastuci su tako mekani. Možemo ih također zakačiti za krov. Biće veoma lepo i udobno. A tu neka bude žuti cvetić. Samo još treba dodati listiće i to je to. O, to je divno. O, tačno. Stavit ću otiske šapa. Kao kod moje mačke. Biće super. Pogledajte, kuća je postala mnogo lepša. Lepota. O, to je to? Čija je to lopta? O ne, Rex! Izvoli, druže. Bravo. Jo, lopta se raspala na 2 dela. O, znam. Treba ih zakačiti na zidove i dodati još nekoliko. Sad su zidovi jednako lepi kao i krov. Nemam reči. Kako si jak, svaka čast. Samo trenutak, sad ću isteći kanap. Koliko si jak. Još malo. Ej, budi dobar. Sad ću ti napraviti cool igračke. Kako si slatka. O, mislim da ti treba naoštriti kanđe. Zato imam sjajnu ideju. Obmotat ću terasu kanapima i okačiti na nju igračke kao Quentin. Sve u redu. Pogledaj, drugaru, jel ti se sviđa? Da, slažem se, to je baš moćno. Eto, zarezač za nokte spreman. Dođi ovamo, mačkice, a vreme da ti uradim manikir. Bravo. Zanimljivo, da li će ova stepenica odgovarati moje maci? Mislim da hoće.
Onda ću je prikačiti za zid i napraviti zabavnu penjačku. O, svaka čast. Hajde, još malo. Tako je. Jel ti se sviđa? A vidim da da. Ej, stani! Jedva sam uhvatio. Wendy, dala si mi sjajnu ideju. Napravit ću pravu stazu prepreka za Rexa. Za to će mi trebati malo točkova, cevi i konusa. I ovo također. Ostalo je sve poređati i to je to. Hajde, drugaru, napred. Još malo. Bravo, ti si najbolji. Obožavam te. Moram da zabeležim tvoju pobedu. Ma ne, previše si ozbiljan. Hajde, nasmeši se. Da, tako je mnogo bolje. Čestitam, ovdje živi šampion. A kao nagradu dajem ti kućicu za hranu. Sada uvek možeš da se poslužiš ukusnom hranom. Samo treba povući dasku i učini će pasti savršena porcija. Prijetno, druže. A dok uživaš u hrani, napravit ću stazu u obliku kostiju. O, Wendy, čitaš mi misli. Pogledaj šta su nam dovezli. Hajde da otvorimo. Ja ću prva. Da vidimo. O, ovo su pokloni od obožavalaca. Slagalica, slatko, ali nedostaje detalja. Super, treba ga okačiti na najvidljivije mjesto. A šta je kod tebe? Sad ću da vidim. Kakva cool rasveta sa svim drugarima Rexa. Treba je okačiti na zid, bit će veoma lepo. Da, baš mi se sviđa. Jao, ovdje rupa. Treba je nečim zatvoriti. Da, tako je mnogo bolje. To je baš smešno, jel da? Možemo ovdje da okačimo tvoju igračku. Ma daj. Eto, vidiš kako je lepo. Ovdje ima dovoljno mjesta za sve tvoje igračke. Našao sam u kutiji još ovakve slike. Hoćeš da napravimo policu sa tvojim slikama? O, da. Dobili smo oblik šape. To je baš moćno. Eto, a ovo čebe možemo da raširimo na podu i da gledamo cool snimke na mom laptopu. Jesi čuo? Oho, koliko dlaka. A mogu ih iskoristiti. Toliko su mekane, baš kao oblak. Napravit ću srce i okačit ću ih ovdje. Da uvek pamtiš koliko te volim. Ili, još bolje, da ih zalepim po celoj sobi i da ubacim unutra lampice. Na podu neka bude ovo mekano belo čebe. A na drugom zidu lampa u obliku mačke. Jau! O, cool! Fali još nekoliko detalja. Pre svega, naravno, krevetić i hrana. Imam ovakvu slatku fontanu sa vodom i činiju sa tvojom omiljenom hranom. Da li ti je udobno, mala? A da li želiš da ti pokažem cool igricu na tabletu? Vidi, ovdje treba da se hvataju ribice. Aha. Imam dve prelepe lutke. Hvatajte! Svakoj po jednu. O, super! A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno. Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno. A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju, zar ne? Lomim oreo na dve polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično! Izgledat tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. A za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično.
Sada vadim kalupe po obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super! A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Okrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj! O, sjajno ste smislile! Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa! O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno. Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer. To, pobedila sam. Prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Gledajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotat ću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast! A moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje. Ispalo je slatko. I obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Posle vadim marshmallow. Treba ga malo zagrejati. Da, savršeno je lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho, jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu, izgleda magično. Probat ću. O, to je prelepo. A što je ovo dole? O, kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidelo mi se. Dakle, šta dalje? O, ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. O, kakav sladak slepi miš. I on je ukusan.
Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie. Ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba isteći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu. To je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra. I napravit ću naslon od kore. Super. A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak. I dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja. Kao da je to vrlo mekan kauč. O, kako divno. Super. A sada vadim različite slatkiše. Eto ih. Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallovom. Kako slatko. A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. O, kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talase od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. Dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. Izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. Dakle, Janice je pobedila. Čestitam. To, moja prva pobeda. Tako sam srećna, hvala. Ne, pustite nas. Jel, šta je to? Mija, vidi. Ovdje su prave. 1, 2, 3, 4, 7 komada. Aj. Oh my god. Tamo se nešto pojavilo. Treba provjeriti. Mislim da treba povući za konopac. Hajde. Pitam se šta je tamo. Wow, to je Skittles. Puna kanta slatkiša. Oho, tako ukusno. Mija, proveri svoju kantu. Sad ćemo vidjeti šta je u njoj. Nadam se da isto slatkiši. Jo, šta je to? Fuj. Mija, sva si se isprljala u boje. Fuj. Jo, nešto sam našla. Marie, to je ključ. Možemo izaći odavde. Za koju pravu je ključ? Možda za ovu? Jeste, to. Daj da te zagrlim. Ja zaboravila sam. Vidi, ovo je sljedeći zadatak. Treba provjeriti šta je u njemu. Ko će otvoriti? Papir, kamen, makaze. Ti provjeravaš. U redu, da vidimo. Jo, šta je to? Tamo su crvi. Smiri se, Mija, neće te pojesti. Moramo naći ključ. U redu. Uj, majmice, kako odvratno. Našla sam. Ali šta je to?
Ne liči na ključ. Hajde da proverimo. Shvatila sam. To je šifra od druge brave. Eto vidiš, otvorila se. Da, uspeli smo. Pitam se šta će biti dalje. Vidi, kutija, a iz nje vire slamke za koktele. Yummy. Neću da pijem iz nje. U redu, ja ću biti prva. Fuj, odvratno. Nemoguće je piti. Hajde, Mari, sad ti. Wow, to je mnogo ukusno. Želim još. Šta je bilo? Hoćeš li častiti prijateljicu? Ne, to je moje. Jao, baš ukusno. Ali unutra nema ničega. Znači, ključ je u tvojoj čaši. Samo ne to. U redu, šta sve nećeš uraditi zbog slobode? O, evo ključa. Našla sam. Hajde brže da otvorimo treću bravu. To, mi smo odličan tim. Šta je opet tamo? Hoćeš li otvoriti? Ne. Opet ja moram da počinjam. Wow, to je čokoladni keks sa orasima. Baš ukusno. Hej, Mija. Okej, sad ja otvaram. Oho, je li to blaster? Pitam se kako radi. Ej, pazi malo. Ne brini, uzmi to. Ali šta da radim sa njim? Nije mi jasno. Okej, nemam vremena za to. Otvaraj poslednji sef. Da vidimo. Ja, fuj, to je smrdljivi sir. Povratit ću. Smislila sam šta da radim s tim. Wow, sir se pretvorio u tortu. Pogledaj. Takvo parče ću rado pojesti. A ja? Naravno. Eto, uzmi pola. Njam, njam. Joj. Šta ti je? Jesi li se zagrsnula? Pomoći ću ti. Mija, to je ključ. Juhu, hajde brže da otvorimo bravu. Odlično, opet smo uspeli. Opet, idemo da gledamo. Treba nam brojalica. Eci, peci, pec. Šta ja? Hajde, Mari. Jo, tamo se nešto pomera. Mija, pa to je miš. Plašim se miševa. U redu, moram da se smirim. Našla sam. Idemo. Opet šifra. Šifra od brave broj 5 su sve petice. Bilo je jednostavno. Bežimo. Opet slamke. Možda će ovaj put dobiti neko ukusno piće. Mogu li početi? Hajde. Wow, to je kola. Mnogo volim kolu. Ali izgleda da u njoj nije bilo ničega. Sad ja. Joj, kako odvratno. Nemoguće piti, ali smislila sam šta se može uraditi. Uzet ću magični blaster. I sad tamo treba biti nešto ukusno. Da, znala sam. To je čokoladni koktel. Aha, Nema ničeg. Dobro, šalim se. Evo ključa. Hajde da otvorimo. Mari, mogu li ja? Sljedeći zadatak će biti za 3, 2, 1. Samo napred. Wow. Ti prvo otvaraš. E, pa ne, na tebe je red. U redu. Šta je ovde? Jao. Šta je to? Aha, sva si se uprljala. Sad ti. Dobro, otvaram. Joj, Sad si ti sva prljava. to je farba. Fuj, šta se smeješ? Otvori poslednju. Neću. U redu, hajde da igramo 1, 2, 3. Nerešeno. Onda zajedno.
Evo ga, posljednji ključ. Juhu, bit ćemo slobodni. Čestitamo, dobili ste posljednji ključ. Hajde da otvorimo. Da, uspeli smo. Svaka nam čast. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. A, kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umučeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusno? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacet ću picu na krov i to je to. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Hej, Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pasti. Cool. Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool. Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu.
Probat ću dok niko ne gleda. Odlično. Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se nasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovde. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Hajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedem ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuna. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Wow, Nicole, pogledaj ovo ogromno pakovanje Doritos. Hajde što pre da saznamo šta je ispod poklopca. Wow, ovdje je sos za čips. Blago meni. Već zamišljam kako će biti ukusno kad umočim nachos pravo u taj sos. Jedva čekam da probam. Je li ukusno? Hoćeš mi dati da probam? Zašto bih? Sam ću pojesti sve to. Da, to je prelepo. Od tebe čeka tvoja hrana. Hajde, skide poklopac. Ja, to je nešto veoma čudno. Nekakav štapić. Wow, pogledaj, svetli. Interesantno, šta li je unutra? Joj, kako kiselo. Majk, probaj. Stvarno je kiselo. Sada treba probati to zajedno sa čipsom. Tako je, mislim da je dovoljno. Ne, to je užasno. Ma daj, sipaj još. Ej, zašto si to uradio? Hoćeš da gledaš kako se mučim? Ma daj, to je izazov. Moraš sve pojesti. Hajde. Kiselo. Hajde, možeš ti to. Mamice, umreću. Obožavam Doritos. Ovaj put imamo cornflakes Oreo. Da vidimo šta je ispod poklopaca.
O, sreća! Ja imam slatko mleko sa ukusom M&M's. Preliću ga preko Oreo žitarica i uživati ovom božanstvenom ukusu. Tako je, vreme je da probam. Jao, to je neverovatno. Nicole, pogledaj šta je ispod tvog poklopca. Šta? Ovo je tabasco sos? A da li ozbiljno moram da ga pojedem? Osjećam da čak i veoma ukusna hrana neće spasiti moje usta od požara. Ali nada umire posljednja. Mislim da je tog dovoljno. Vreme je da probam. Jao, plašim se i da gledam to. Ne mogu da verujem da radim to. Kakav užas! Ovo je jako ljuto! Neću ovo jesti. Kako? Prema pravilima ne smiješ da odbiješ hranu. Nikako. Ko je izmislio takva pravila? Dobro, uradit ću to što brže. O ne, nije mi dobro. Kako vruće. Mike, treba mi tvoja pomoć. Daj mi nešto da popijem. Sad ću, evo, izvoli. Htjela sam da popijem, zašto si me polio? Mike. Izvini, nisam razumeo. Wow, nuggeci, baš sam gladna. Mogu li ja da počnem? O, da, ovo je moj omiljeni sos. Baš sam srećna. O, da, ovo je najbolja kombinacija. Blago meni. Spremna sam da jedem to non stop. Dobro, a šta je kod mene? O, i kod mene je nešto ukusno. Samo što ranije nisam nikada mešao nagjece sa javorovim sirupom. Ali osjećam da bi to mogla biti veoma dobra kombinacija. A vidi, Nicole, sad ću to brzo promešati. Ovako. Dakle, vreme da probam. Znaš, to je zaista dobro. Da, sviđa mi se. Oduševljen sam. Divno. Jel da? A hoćeš dati meni da probam? Molim te. Nema šanse. Toliko je ukusno da sigurno neću deliti. Imaš svoju hranu. Jo, cicija. Da, ponovo dobra hrana. Ovaj put hot dogovi. Ej, Nicole, šta radiš? Pre nego što ih pojedeš, moraš da skineš poklopac. Šta? Pasta za zube? I šta sada? Moram da namažam pastom hot dog i da ga pojedem? Kakav užas! Mike, zašto se smiješ? Dosta više? Zar ti me nije žao? Ja sam ipak tvoja drugarica. Jao, užas! To je nemoguće jesti. Ali moraš. Zašto? Jao, ova pasta je grozna. Jao, jadna ti. Gotovo, uradila sam to. Odlično, dakle sad ja. O, da, ja sam dobio čak 2 sosa. Obožavam ih, kečap i sen. Ovi sosovi su stvoreni za hot dog. O, da. Mike, hoću ja? Naravno da ne. Tebi ostaje samo da gledaš mene i raduješ se za svog drugara. O, da, ja sam oduševljen. O, smislila sam nešto. Eto ti, Mike. Hej, sklonite od mene. Wow, tostovi, to volim. A ješću ih sa? O, kikiriki puter. Super, mislim da savršeno ide uz tostove. Otvaram teglu i mažem što više paste. O da, izgleda prelepo. Jedva čekam da probam. Wow, to je ekstra. Oduševljena sam. Moj, šta čekaš? Hajde, podigni poklopac. Šta ne smem da gledam? Oho, jadan ti. Morat ćeš da pojedeš pakovanje gadnih sardina. Uj, još su i u ulju. Ajoj, miriše odvratno. O, a da mi ne bude muka, zatvorit ću sebi nos. Odlično.
A sada mogu staviti te gadne ribice na hleb. Jao, samo da ne povratim. Fuj, muka mi je. Jao, to se stvarno desilo, jadan. Ovaj put možemo da se zasladimo čokoladnim kolačima. Interesantno, čime ćemo da ih ukrasimo? Hajde da vidimo. Oho, čokolade nikad nije dosta. I ja sam dobila čokoladni krem. Treba ga lepo istisnuti na vrh kolača. A bit će ne samo lepo, nego i veoma ukusno. Da, bila sam u pravu. Kremom kolač se ne može pokvariti. Majka, šta je kod tebe? A ja imam mačju hranu. Neću je jesti, to je gadno. Ma šta kažeš? Moraš, takva su pravila. Sam si to rekao. Hajde, jedi. Dobro, samo nemoj da vičeš na mene. Jao, nemam pojma kako ću ovo izdržati. Verovatno neću. Jao, zamislit ću da je to nešto lepo. Uj, ne, dosta mi je. Ovo sigurno neću jesti. Da li bi mogla da mi daš i jedan ukusan kolač? O da, tako je bolje. Ovaj put sam prvi ja. Odlično. Samo se plašim da špagete i marshmallow nisu baš najbolja kombinacija. Sad ćeš saznati to. Hajde, probaj. Ja volim marshmallow i rado bih pojeo svu ovu teglu. Ali ne želim da sipam marshmallow u špagete. Ali izgleda da me niko ne pita. To izgleda baš smešno. Dobro, sad ću probati. Možda to nije tako gadno kao što izgleda. Jao, ovo je nemoguće jesti. Odvratno. Nikol, bolje pogledaj šta ti imaš. Dobro. Wow, ja imam paradajz sos. On definitivno odlično ide u špagete. A znam da mi zavidiš, Mike. Ovo izgleda kao jelo iz restorana. Ej, skloni ruke. Ovo je moja porcija. Wow, oduševljena sam. Najbolji ručak. Meni preostaje samo da izvlačim marshmallow iz ovih špageta. O, kako slatko. Cijela gomila palačinki. Palačinke se mogu jesti uz bilo šta. Ali ja ću ih jesti sa šlagom, super. Sad ću nešto da nacrtam. Pogledajte, ovo je smajlić. Baš cool. Dakle, vreme da ga pojedem. O, da. Jedna palačinka, ali verovatno je baš ukusna. Dobro, hajde da vidimo šta ja imam. O ne, to je majonez. On baš ne ide u slatke palačinke. Zato ću iscediti vrlo malo. Da, tako je. Ne može, iscedi sve, hajde. Kakav si ti, prijatelj? Sada moram da se mučim. Eto, jesi srećan? Ponosan sam na tebe. Svaka čast.